מנה איזה ביחידה. אם מוצא שכותבת. כן. יש את תוקו מי סידת הידעת כה. ויסוג סגור את האטרטים. יא כסדו, לא אומרי כה עושה, כסמו פרטי לי. אהו לא אומר לי, תקו. זה פוטיסי, כן. איך יודע, סליק וזה טיק טוק ברך, אקו נהם ישת. Ili što to, bi se dosta lajkova. Svi smo se s njim vezi. Kako slika na TikToku? A? Kako slika na TikToku? Video. Napravi sam video. Aha. Hoće se slikati sa mnom kad izađeš? Šta? Hoće se slikati sa mnom? O, ti znaš da će živjeti u vetriku, šta će mi? Slikat ćemo se kod Maksija. Kod Maksija. Da. Dok berete karton. Da, da, da. Zamisli koja će to biti navala na njega. Ajmo, Dere. Ajmo, slika, slika. David će otići u zaborav zbog tebe. Ja da čekam da ti ja pa odemo zajedno u izlazak ti ja. Pa prođemo... Dobro, nadam se ćeš častiti. Ti znaš da moj honorar nije to kao tvoj. Tvoj honorar je preko 6000 €. Sa gluksom žasu. Žasu. Ja neću ni izlaziti. Ja ću se povući. Neću. Neću nije. Ja ću u medijskoj šutni. Ja ću letovanje. Dobre. Barcelona me snimaju, idu za mnom i snimaju. Me druži pošalju Milen Videnović. I mene u Grčkoj. Užas. Mi kad smo bili u Dubrovniku, brate, iz onih kamernih, onih prodavnici, ste čovjek... Milena snima, druže, ide čovjek iza mene. Sledeće, druže, snima me šta... Da moguće? Našla sam ti ovde, ja došao kući i neki lik mi šli kao, video sam te, ej, video sam te na plaži. Krk moju sliku s plaži iz Barcelona mi šalju. Ja sad se ne vidio i nikad više. Zaku nisam kurvu. Ma. Meni je ova Ivana luda. Zamisli oni. 2:10. Deo, slušaj ovo. Otišla Ivana na more sa Markom i sa malim našem. I sad, ovo što mi bolelo uvo sad da ja da oko toga se cimam, ona meni pošalje sliku od više muža, od ove Dragane Spasovića. Kako ona njega nahvatala. Kaže, evo ti, kaže da imaš za neke postele. Kaže, što će mi? I kaže, ko će to što da traži? A on još deblji od mene dva puta. Ne da se gojneš kako bio lep zgodan. Sani, deblji od tebe dva puta? Da, baš to je. To je evo. Ja ne znam, ti znaš njegov brata, tog Veljka. Kako se prezivaju? Mitrović. On je bio deblji. Od njega on je bio tako ko mesur, zgodan dečko. I međutim, ovaj je smršao, krenuo teretanu, a ovaj se udio. Ali sam čitao, kada je bilo to nešto za nju, pa bilo da se oglasio iz Novog Sada, ovaj... Mama njena. Ne bre, nego taj momak s kojim je varala muž. Java iz autobusa. Da, zamisli ovo. Koji peš, da kakav je to priča? Slušaj, ovo. Ja jebo ovdje za to ovo. Ma slušaj, mi sedeli u onaj ta flamingo, naš onaj flamingo. Znam, ne, da ćeš ja bio tu, naravno, kod futoške, ovaj... Klasika, čekao Bobana da otvori tezgo, a? Da, slušaj, ovo sam. A ne, stvarno sam kupovao neke stvari, nešto. Stiglo mu iz Turske i tu ja idem kod, znaš, ovaj, zove me čovjek i to... Ne Boban Tezgar, pošto taj čovjek ne postoji. Nego ta žena jedna i čovjek i ja ovaj preko puta i ja vidim nju sretnjen. Ona sedi, znaš, sa nekom tom drugaricom što je. I onako, otkud vi? Ne znam, kao ono ovo. I na kraju čoveče, lik izlazi iz autobusa. Petica. Iz Petice. Klisa. Putoške pijace. I ona, kao to si ti! I stavila one, kako se zove, telefon i snimala ga, znaš. I ona je poslala Pinterest. Ovaj, RS-u poslala i to i ona su. Taj lik što je rekao da je s njom bio u vezi, znaš, uošte nije ni bio u vezi, nego se dogovorio sa njenim mužem ili sa Rumenićem. Nešto su upetljali da kao izađe tu. Kako je to pričao? Da. Ovdje je prehladno, ajmo to. Jesi nešto. Tako da, havari. Haos working, haos working.